ovoj emisiji razgovarat ćemo o sportu, znanju i drogi. Nalazimo se u Subotici u tehničkoj školi Ivan Sarić i naš sagovornik je direktor Željko Rajčić. Dobar dan. Hvala vam što ste nas primili, što ste nam praktično organizovali da možemo da razgovaramo sa svim relevantnim faktorima u vašoj školi, a tema je, kao što ste čuli, vezana za znanje, za sport i, s druge strane, za drogu. Dobar dan. Ali na početku ne bi bilo loše da kažete nekoliko reči o vašoj školi, koja je ogromna i zaista izgleda sjajno. Dobar dan, želim i vama i hvala vam što ste došli u našu školu i pozdravljam vas od strane tehničke škole Ivan Sarić. Naša škola je srednja stručna škola koja obrazuje učenike na tri područja rada, na mašinstvu i obradi metala, elektrotehnici i saobraćaju. U školu pohađa 1343 učenika, a obrazuje ih i vaspitava 132 nastavnika. Dakle, vidite da je dosta velika škola i po veličini je škola treća u Vojvodini, u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Ono što je vrlo bitno za našu školu jeste što mi našim učenicima, bivšim učenicima i budućim učenicima nudimo i nudili smo tri veoma bitne stvari, što je veoma bitno i roditeljima, a to jeste perspektiva, bezbednost i zdravlje. Kada govorimo o perspektivi, našim učenicima koji pohađaju školu i koji će pohađati školu našu, nudimo mogućnost da nakon školovanja nastave svoje školovanje na fakultetima i na visokim obrazovnim ustanovama, odnosno da, ukoliko ne žele dalje da se školuju, da svoje zaposlenje nađu u struci. Kada govorimo o bezbednosti učenika, što je povezano sa vašom temom, jeste da škola je opremljena sa videonadzorom, dakle imamo 64 kamere koje kontrolišu kretanje učenika i ostalih zaposlenih u školi. Imamo alarmni sistem koji obezbeđuje školu tokom noći i onih dana kada u školu ne pohađaju učenici i nastavnici. Imamo, kako se zove, lice koje je angažovano na prevenciji nasilja učenika i bezbednosti. To je lice koje posebno škola plaća, odnosno izdvaja novac iz roditeljskog dinara. Imamo veoma dobru saradnju sa MUP-om, odnosno Ministarstvom unutrašnjih poslova, Policijskom upravom u Subotici, gde imamo lice angažovano koje nam posećuje školu u toku dana. Onu treću stvar koju želim reći jeste zdravlje, jer isto bezbednost i zdravlje su takođe isto povezane stvari, jeste da škola se bavi zdravim stilovima života, da škola organizuje razna predavanja, okrugle stolove, tribine, prezentacije, posete, a sve u cilju da se učenicima omoguće i da se prezentuju zdravi stilovi života, što mislimo da je u ovoj situaciji kada govorimo o psihoaktivnim supstancama veoma, veoma bitno. Takođe, naša škola, pored sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sarađuje po ovom pitanju i sa Centrom za socijalni rad, sa Zavodom za javno zdravlje, sa Crvenim krstom, s određenim institutima, nevladinim organizacijama, kao i Kancelarijom za mlade. Mislimo da je ovo pitanje veoma bitno za sve naše učenike i trudimo se da u toku njihovog školovanja, da li to bile 3 godine ili 4 godine, na razno razne načine koje sam nabrojao, prezentujemo učenicima da kroz zdrave stilove života, kroz poznaje o psihoaktivnim supstancama i drugim stvarima, jednostavno nađu neki svoj put da se odupru toj, ako mogu reći, sili koja je, odnosno tom nekom izazovu koji se nalazi pred njima. Da li imate problema sa drogom u školi? Problema sa drogom u školi nemamo. Imamo saznanja da u gradu postoje, dakle, situacije koje se sa psihoaktivnim supstancama i da su lako dostupni deci. Ali, kao što sam rekao vam u uvodnom delu, naše lice koje se bavi prevencijom nasilja, zlostavljanja i zanemarivanja, svakog 1. septembra ulazi u odeljenje i razgovara sa novopridošlim učenicima.
daje svoj kontakt, daje kako se zove svoj broj telefona, da jednostavno učenici mogu ga u bilo kojeg doba dana i noći pozvati ako nešto primete ili ako nešto čuju da se u dvorištu škole, u školskoj zgradi, u školskom delu, dakle nešto dešava, da ga mogu obavestiti da on reaguje takođe. I lice koje nam je dodeljeno od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, takođe i ono obilazi sva novopridošla odeljenja, odnosno novopridošle učenike i daje im takođe svoj kontakt. Tako da trenutno u školi radimo na tome da jednostavno nemamo dodira sa psihoaktivnim supstancama, odnosno sa drogom. Radimo, kao što sam rekao, predavanja, ali i razgovaramo neposredno, dakle ova lica neposredno sa njima razgovaraju u toku odmora, prilaze učenicima, razgovaraju, savetuju se i učenici, kao što sam rekao, mogu u bilo kom trenutku ih pozvati za pomoć ako postoji neki izazov, odnosno neki problem sa njihove strane. Vaša škola je zaista velika, imate strahovito puno učenika. Da li ste generalno zadovoljni sa decom? Generalno da. Generalno smo zadovoljni sa decom. Nekada da su ovu školu nazivali raznoraznim nazivima i nekada, recimo, pre 25 godina, 30, su rekli da je ovo kaubojska škola, pošto su uglavnom momci išli ovde u školu. Mi trenutno imamo oko 20% devojčica koje pohađaju našu školu i normalno da se trudimo da taj naziv koji smo nekad imali jednostavno popravimo, da nas više tako ne oslivljavaju i ne zovu. Uglavnom više dečaci idu. Tako je. Ali radimo na popularizaciji škole, radimo na promovisanju, na marketingu škole. Ako mogu reći podatak, mi recimo na nivou školske godine imamo nekih 16 aktivnosti gde promovišemo našu školu i iz godine u godinu nam dolaze bolji đaci i bolji učenici i učenice sa boljim brojem poena na završnom ispitu u osnovnoj školi. Ono što je jako bitno je da škola ima uslove da se deca bave sportom. Imam utisak da je kod vas to na jednom sasvim korektnom nivou. Tako je. Pre nekih 12-13 godina škola je dobila savremenu jednu fiskulturnu salu. Ta sala je nekde otprilike oko 1800 kvadratnih metara. U fiskulturnoj sali naši učenici, dakle, pored redovne nastave obavljaju i sekciju iz košarke, odbojke, rukometa, malog fudbala i iz drugih ostalih sportova koji se dešavaju normalno u sklopu te sale. Jako bitna uloga je uloga i profesora fizičkog vaspitanja. Oni su dosta zanemareni u poslednje vreme, ali kakva je situacija tu kod vas? Tako je. Naši nastavnici fizičke kulture, odnosno fizičkog vaspitanja, veoma dobro sarađuju sa učenicima, trude se, dakle, kroz vannastavne aktivnosti, kroz sekcije, kroz određena takmičenja koje se dešavaju na nivou grada, na nivou okruga, odnosno na nivou pokrajine Republike, trude se da budemo naši učenici prisutni, da osvajamo određene mesta i medalje. A kada govorim, recimo, mi od 1984. godine, baš povodom psihoaktivnih supstanci, odnosno povodom droge, organizujemo jedan turnir u malom fudbalu, međurazredni turnir u malom fudbalu. I evo, već dugi niz godina, dakle, naši učenici, mislim da i naša škola jedina na nivou grada, organizuje tako nešto. I učenici su veoma, veoma zadovoljni. Tu negde, otprilike u januaru mesecu, je žrebanje. Prvo se radi, prave se utakmice, dakle, po godini obrazovanja, dakle, prva, druga, treća, četvrta, a onda pobednici svake godine ukrštaju svoje sposobnosti u fudbalu i onda dobijamo šampiona svake godine. Da čujemo kakve su sad iskustva sa današnjim porocima od onih koji su najizloženiji time, dakle u pitanju su učenici, srednjoškolci. Razgovaramo sa Miljanom Matković, ti si četvrti razred, dakle maturant, TUS ili tehničan unutrašnjeg transporta. Kakva je škola u kojoj ideš? Baš smo čuli da uglavnom je muška škola, ali da sad ima i dovoljno devojčica. Baš zanimljivo da na ovim smerovima, transportnim i saobraćenim, ima dosta devojaka. I stvarno škola, ja kao ja učenik, se veoma ponosim jer su profesori stvarno, možeš izgraditi veoma dobru komunikaciju kao sa psihologom. I zanimljiv je smer i dostupno nam je polaganje za auto i stvarno imam veoma lepe iskustvo u ove škole. Ti ćeš sutra da radiš šta sa ovim... Sa mojom strukom mogu da se bavim u nekoj špedici kao špediter. Da, dobro, to je super.
Da li se baviš sportom? Da li te zanima sport? Veoma, ja stvarno volim sport. Bavim se rekreativnim trčanjem. To je za mene jedan veliki antistres. Mnogo se bolje osjećam posle i gradim taj neki mir kada se istrčim, kada izbacim sve iz toga. Stres. Da li si mlada za stres ili ti... Šta ti stresira u stvari? Da li škola, život, neki problemi? Pa, nažalost, stres je dosta zastupljen u današnje vreme. Desi se to nešto sitno ako nas nešto pritiska, ako ne možemo s nečim da se suočimo i onda baš tako kad se bavimo tom fizičkom aktivnošću uspemo da dostignemo neki cilj i onda samim tim se izborimo sa stresom. Slažem se u potpunosti, to je sjajan način, nego me čisto zanima stres. Te škola možda, ti škola pravi problem ili ne, ili u smislu da li si možda neki tremaroš ili si suviše ozbiljno... Nisam samo tu, na primjer, što se tiče ocena, ako se sad želim izboriti za neku veću ocenu, pa ću dati sve od sebe i onda možda se tu malo previše želim nešto da dostignem i onda dok ja sve to ne prevalim, onda tu možda imam nekog stresa, ali na kraju bude sve dobro. Dobro. U posljednje vreme vidimo da, iako je to oduvek bio izazov za sve mlade generacije, su poroci. Nekada je alkohol bio taj koji je bio dominantan, međutim, poslednjih decenija pojavljuje se droga kao takva. Kako je tvoje mišljenje o tome, koliko su edukovana uopšte o drogama, o njihovim negativnim stranama i kakva je situacija ovde u školi kada je to u pitanju? Pošto sad pričamo o školi, znači ne pričamo o tvojom privatnom životu, u društvu s kojim se družiš i tako dalje. Pa dobro, nažalost, ono to je danas jako zastupljeno i mislim da je najveći problem kod te dece koja to konzumiraju da nemaju svoj lični stav i da nazivaju da kažu ne. I mislim da tu u stvari treba da se gradi neka edukacija o tome, da gradimo naš lični stav, da možemo da se odupremo da kad smo na nekoj žurci, kad smo negde, znamo da kažemo ne. Ali što se tiče naše škole, naši učenici su stvarno dosta pozitivni, više se vole baviti sportom, društvo je skroz okej i što su svi rekli da stvarno nisu se dešavali tako neki slučajevi da su nekoga uhvatili, da je nešto tako bilo. Što se tiče škole, stvarno smo onako više sportska deca, što bi se rekao. Da li smatraš da pojavom interneta, gde zaista može da se nađe sve i svašta, i pozitivno i negativno, možeš više da se edukuješ kada su u pitanju negativne stvari vezane za drogu? I koliko uopšte upražnjavaš to? Dobro, internet je dosta opširan, uvek se može nešto pročitati i uvek je to sve dostupno, mada mislim da se dosta stvari može naučiti preko interneta, da su tu ima neke, kad se neko ko je prošao kroz to ispriča i možemo da vidimo šta se njemu desilo i na osnovu toga možemo da znamo kako da se nosimo sa time, s nečim iskustvom. Da li se plašiš droge? Ne, zato što s tim mislim da imam dosta jak karakter, da znam da se nosim s time i nemam nikakvog straha. Strah u smislu, ne daj Bože, sutra kad bi počela da upotrebljavaš to da bi ti se desilo nešto loše i tako dalje. U tom smislu se mislio. Pa sad, kad gledamo na sve... Mislim, nije loše da se čovjek plaši nečega, onda to neće da radi, jel da? Da, ali mislim da ne treba da živimo u strahu, zato što, dobro, stvarno, to je jako veliki problem, zato što ljudi nisu ni svesni kad krenu to da konzumiraju, da gube prijatelje, gube roditelje, narušavaju svoje zdravlje. Ali ne plašim se zato što znam da mogu da se nosim sa dosta teškim situacijama. Odlično. Da li možda znaš nekog tvog vršnjaka, starije ili mlađe, koji ima problem sa drogom? Ne, možda ovako iz priča da sam slušala, ali lično ja da poznajem nekog ne. Da li ćeš možda i dalje se baviš rekreativno i nekim drugim sportovima, sem trčanja koje upražavaš? Mene atletika je veoma zanima, to mi je od uvek bila želja. Sad, kasno je, ja mislim da se bavim nečim ozbiljnijim, ali... Profesionalno. Da, profesionalno, ali rekreativno uvek može, za to sam uvek. Apsolutno. A kakvu komunikaciju imate sa profesorima ovde u školi? Odlično, odlično, stvarno. Mislim, to je sad učenika i profesora, kakav je odnos. Više, na primer, dosta se sa profesorima, uglavnom je to bilo sa profesorima fizičkog, sam uvek imala najbolju komunikaciju, uvek sam mogla najbolje da se ispričam, da pitam za neki savjet i to mi je najviše odgovaralo. Predrag Borilović je profesor fizičkog vaspitanja u tehničkoj školi Ivan Sarić, ali ujedno ste i košarkaški trener, što je ovako vrlo interesantno. Naša tema tiče se prvenstveno forsiranja sporta i edukacije, a suština je u tome da se sve negativne stvari koje vrebaju, nažalost, sve generacije, neutrališu na taj način. Kakva je situacija kada je u pitanju sport u vašoj školi? Vaša škola je ogromna i imate zaista, čini mi se, dobre uslove za bavljanje sportom.
Ma da, naša škola broji preko 1300 đaka i ono što je najvažno, imamo izuzetno uslovnu salu. Naša praktična dvorana ima u kompleksu i gimnastičku salu, ima i salicu u kojoj može da se radi fitness. Ono što bih naglasio, ovdje postoji tradicionalni turnir koji traje još od 1984. godine u fudbalu. Sada, zbog, nažalost, COVID-a, posljednje godinu dana nismo organizovali iz jasno kojih razloga, i mogu reći da te generacije koje su izlazile iz škole su baš bile tužne. Ono što je čar tog, mislim, draž tog turnira je što se ono igra za vrijeme časova, što se igra za vrijeme odmora, što pratimo praktično koje odjeljenje ima prazan čas, pa odmah uskladimo da se održava takmičenje sa drugim odjeljenjem. I ono što je najvažnije, tu ne igraju selektirani igrači, tu igraju bukvalno deca iz tog odjeljenja i praktično ima pravo da igra svako. Oni sami prave svoje ekipe i na kraju imamo i proglašenje pobjednika i neke simbolične nagrade. Ono što nam je također bilo u planu da organizujemo, i nismo od toga odustali, to je basket 3x3. To je sad olimpijski sport od ove godine. Eto, imamo izuzetno dobre takmičare i uglavnom to je neki plan i na tome ćemo istrajati da probamo da nametnemo neku novu tradiciju. Suština je da je to sport koji traje 10 minuta, dinamičan je, tako da ćemo probati da iskoristimo kapacitete i da motivišemo decu da se bave i basketom. Deca svojih prostora su uglavnom, bar je tako ranije bilo, više vole kolektivne sportove. Kakva je situacija kod vas ovdje u školi i na kojim sportovima posebno insistirate? Da li to zavisi od vas ili zavisi od dece, ili kako je to regulisano kod vas? Pa u suštini ovdje je podneblje da smo dosta izmešani, i ako pogledamo samo neku fizionomiju, da ne zvučim nešto nacionalistički, imamo djecu koja su talentovana za individualne sportove. Rvanje, imamo dizanje tegova, imamo borilačke sportove. I otprilike znamo gdje su talentovanija djeca. Recimo, učenici mađarske nacionalnosti su izuzetno, izuzetno dobri u rezultatima, plivanju, dizanju tegova. Opet, s druge strane, za borilačke sportove idu drugi. Ali mi kao nastavnici fizičko trudimo se da im damo pre svega osnovu u svim sportovima. Znači, nismo izabrali sad, ja kao košarkaški trener, možda sam najmanje pažnje posvetio košarci. Gledamo da se uskladimo i sa planom i programom. U planu i programu imamo sve sportske igre. I praktično tu idemo na dogradnju iz osnovne škole. Ali ono što je bitno, isto tako gledamo šta nam deca donose iz osnovne škole, koje je predznanje, i prema tome se i mi postavljamo. Ono što bih naglasio, da deca jako, jako vole da igraju fudbal, što je normalno, ali vidim i basket i odbojku, recimo. Za rukomet nisu bili toliko zainteresovani, ali vaši sljedeći zagovornici će vam reći koliko smo posvetili pažnje samom rukometu. Pošto opet ja potičem iz jedne sredine gdje je tradicija u rukometu. Znači, taj kraj, Lovćanac, Vrbas, Crvenka, ono, imaju tradiciju rukometa i odatle je gro reprezentativaca u rukometu bilo. I samim tim ja kao sportski radnik volim sve sportove, iskreno. I samim tim sam se opredelio za to. I ono što je najvažnije, pokušavam tu neku svoju ljubav prema sportu da usadim i njima, jer što da ne. Danas, sutra neko možda ode stopama našim, bude naš kolega. Apsolutno. Imate dobre uslove, što je najbitnije. Da li djeca vole se bave sportom? Pošto u posljednje vreme, zbog svih ovih inovacija, tehnološkog buma itd., imam utisak da je manje interesovanje za sport. Mislim, vi to možete najbolje da ocenite. Pa iskreno da kažem, to je malo i poražavajuće za mene, ali ima djece koje jednostavno sport ne zanima. I za mene, recimo, u početku šok bio kad sam vidio kod učenika da nema, da je sve jedno da li je ocena, ne znam, 3 ili 5. Znači, da jednostavno nema ambicije za više. Ali to je čisto neka apatija koja nas prati, eto, zadnje 2-3 godine. Mi se trudimo da to promenimo, jer ono što je u stvari naša uloga u njihovom stasavanju i odrastanju, da kad se susretnu sa problemima u životu, da ne odustanu, nego da nastave dalje da se bore.
To je i u sportu. Mislim da je to možda čak i najbolja strana sporta što učimo kako da se dižemo posle poraza, kako da ustanemo, kako da nastavimo dalje, otresemo prašinu, idemo dalje. U suštini tako da taj neki deo i tog profesionalnog sporta pokušavamo da uključimo i u nastavu fizičkog vaspitanja. Jer ja mislim, ne samo ja, sve moje kolege su izuzetno dobri i profesori i pedagozi, a i svi su mimo toga neki treneri, znači niko nije ostao samo na taj profesorski nivo. I praktično trudimo se tu našu energiju i svoje naše znanje usmerimo ka njima da probamo da ih motivišemo da se bave sportom. I mislim da su neki naši najveći uspjesi to što nas učenici posle završetka školovanja u našoj školi nazovu da pite opet za neki savjet. Sad malo ću možda otići opširno, ali u ovo vreme COVID-a imali smo u početku frku kako ćemo mi da krenemo, šta ćemo da radimo na online nastavi i onda smo našli neku meru. I upravo gde smo pogodili? Pogodili smo sa tom nekom pravilnom ishranom adolescenata. Ta tema je naišla na opšte odobravanje kod učenika gde su se pojedini zainteresovali, gde su neki učenici rešili da porade na sebe. Isto tako, imamo predavanje baš o dejstvu opojnih droga. Ja sam imao sreće kao klinac negde sa 16-17 godina da sam došao do knjige od Marka Nicovića koja se zove Opojne droge. I tamo je jako, jako, bez nekog ulepšanja objašnjeno kako te droge utiču na telo, koje droge odmah izazivaju zavisnost. I iskreno vam kažem, to je strahovito sam se uplašio u tom trenutku do dana današnjega. Koristimo bukvalno te neke elemente da prenesemo na njih. Mislim, danas mi je sve dostupno. Ali najveći je problem višak slobodnog vremena. I taj višak slobodnog vremena, umjesto da su usmereni na izgradnji sebe, obično deca koriste za destrukcije. Tako da se trudimo da sa nekim, opet moram i to da kažem, sa nekim sekcijama koje mi van nastave održavamo, trudimo se da ih motivišemo. I još nešto veoma bitno, na tim sekcijama nisu samo profesionalni košarkaši. Mi se trudimo da sa sekcijom obuhvatimo što veći broj učenika. E, ako pogledamo sad školsku ekipu u takmičenju, recimo baš nedavno je bilo takmičenje u košarci. Ja u školskoj ekipi sam imao 4 košarkaša od 10. Ovo su ostali rekreativci, ali sam ih motivisao da dođu na tu rekreativnu nastavu samo da budu u tome. Znači, ne mora to da budu profesionalci, ne mora to da bude najbolje od nas, ali se trudimo da izvučemo najbolje iz učenika. I tako ćemo se truditi i u budući. Izazovi koje su sve generacije imale, uključujući ove danas vezano za drogu, su takvi da je tu dosta individualno pitanje, naravno, zavisi od kvaliteta ličnosti, od toga koliko je ličnost slaba ili jaka, ali takođe zavisi od sistema. Kako su vaše iskustva po pitanju registrovanja slučajeva droge u vašoj školi? Da li uopšte ima toga? Da li možete po deci možda da vidite to? Pa u suštini mi imamo između sebe vrlo dobru komunikaciju na svim nivoima. Znači, ne znam, verovatno je Željko rekao da imamo i sistem kamera i policajce koji prate. I ono što je najvažnije, stvarno imamo izuzetno dobru komunikaciju. I praktično nama je par puta skrenuta pažnja da obratimo više slučaje na neke učenike, možda deluju sumljivo, ali iskreno, za sada, na mojim časovima ja nisam primetio da je neki učenik pod dejstvom, ne droge, nego alkohola, znači uopšte, generalno kažem, nije bilo tih slučajeva. Ne kažem da je možda nešto promaklo, ipak je velika škola, veliki broj učenika prođe, ali za sada ono što je najvažnije, kažem, što imamo jako, jako dobru komunikaciju i u suštini od najmanjih prekršaja imamo dobar rad sa pedagoškom službom, mislim, imamo dva sjajna pedagoga, psihologa i kažem, dobro sarađujemo, dobro komuniciramo, ali kažem, za sada ja stvarno, eto, na mojim časovima nisam primetio neku situaciju. Samo za kraj, rekli ste da ste košarkaški trener, sad radite dalje u Spartaku, ali ako sam dobro shvatio, radite sa razvojnim timovima, je li tako? Da, radim sa razvojnim timovima i radio sam bukvalno sa srednjoškolcima koji su, pa to je ta najosjetljivija faza, da li će prestati da se bave, da li će prestati... Te prelazi najgori, uglavnom se gube, nažalost, ali... Upravo, to je ono što mi je drago, što dosta njih se usmerilo na školovanje. I usmjerilo se na fakultete. Meni je izuzetno drago da mogu da kažem da imam u prethodne 3 godine najveći rezultatski uspjeh mi je što imam preko 20 akademskih građana. I to su sve momci koji su upisali ozbiljne fakultete, neki su otišli na studiju u Americi, opet iskoristili su dobro i korisno da završe fakultete, opet igraju i košarku. Žao mi je, ovi momci što su otišli na ozbiljnije fakultete, oni nemaju više uslova da se bave košarkom, ono samo rekreativno, tako da mislim da je to u stvari najveći uspjeh.
Imali ste priliku da vidite i prvi deo emisije Sport i znanje napred, Droga stop. Emisija je snimljena u Subotici, a naši sagovornici bili su Željko Rajičić, direktor tehničke škole Ivan Sarić u ovom gradu, zatim Miljana Matković, učenica i član đačkog parlamenta, kao i profesor fizičkog vaspitanja Predrag Borilović.